Letnja sezona u sportsko-rekreativnom centru Petnica je završena, a prema rečima direktora Ustanove za fizičku kulturu Valis Željka Ostojića, protekla sezona bila je više nego dobra. Kako se ne bi gubilo vreme, balon za zimsku sezonu već je postavljen, te će sportisti početi sa treninzima, a bazen će biti dostupan i za rekreativce. Pa iza nas je jedna, da kažem, uspešna sezona u sportsko-rekreativnom centru Petnica. Imali smo negde preko 100.000 posetilaca, prodato je 65.000 karata, ali imali smo i one kategorije koje su ulazile besplatno na bazen, deca do 7 godina, odlični đaci, zaslužni sportisti, tako da eto, neka nezvanična informacija je da je preko 100.000 ljudi prošlo kroz naše kapije, čime smo zaista zadovoljni. Imali smo određenih investicija, pokazale su se veoma korisne na zadovoljstvo šire javnosti. Ja bih pohvalio svoju službu na ekspeditivnosti. Mi smo ove godine zaista u najkraćem mogućem roku podigli balon i obezbedili sve moguće uslove da se održavaju ovde sportski treninzi kao i plivanje za rekreativce. Što se tiče održivosti same, ona je jednostavno neekonomična, ali potrebe su takve što sportskih klubova, što naše dece iz grada i rekreativaca, da jednostavno mi moramo ulagati u ovakve sadržaje. Biće organizovana već prva utakmica, o kakvoj utakmici reč? Pa evo, danas popodne počinje Vidra Kup u organizaciji Waterpolo kluba Valis. I ono što ja znam jeste da imamo dve internacionalne ekipe, odnosno dve ekipe gostiju iz Mađarske. To je turnir za vrlo značajan što se tiče našeg grada. Evo, mi smo zaista srećni što smo uspeli da stvorimo, da kažem, te uslove, da podignemo balon na vreme kako bi se sam taj turnir koji je ovde već, evo, danas je 26. održao. I dalje se radi na rekonstrukciji hale General Svetomir Đukić, a ove zime Ustanova za fizičku kulturu sprema dosta programa kako za najmlađe, tako i za starije. Ja se zaista ponosim i tim projektom, baš smo odmakli u rekonstrukciji, ona bi trebala da se završi krajem oktobra, baš jutro na sastanku smo imali baš teme na vezano za tu priču. Biće nekoliko školica sporta, školica gimnastike, školica borilačkih sportova i to je ono što će ustanova voditi kao program. Mi ćemo već od ove godine obuhvatiti sve uzrasne kategorije, šta više mislim da će biti i rekreacije za odrasle u našoj režiji, tako da bit ćemo dostupni svim starostnim kategorijama naših građana Valjeva. Rekreativci će od 15. oktobra moći da posete bazen u Petnici, a termini će biti kao i prethodne godine, od 14 do 18 časova.